Dobar dan. Ovo je podcast Muzeja korupcije u produkciji Zmuca. Ja sam Goran Denić, umetnički direktor. Ako su muzeji groblje umetnosti, smeštanjem korupcije u muzej, koruptivne prakse pretvaramo u muzejske eksponate i tamo ih sahranjujemo. Govorimo o pokvarenosti kulture, jezika, vremena, institucije, ličnosti i podataka. Hvala vam što nas pratite. Zdravo, Majo. Zdravo, Čiča. Zdravo. Danas su gosti Muzeja korupcije Maja Milovanović, slikarka iz Ostružnice, i Dragan Radović, slikator s Novog Beograda. Tema današnjeg podcasta je nešto što nas u ovom trenutku, kad je dan primirja, možda uopšte ne zanima. Dakle, korupcija savremene umetnosti. Ne korupcija u savremene umetnosti, nego korupcija savremene umetnosti. Na koji način u stvari se može, u stvari, na koji način savremena umetnost korumpira? Mislim da bismo mogli da počnemo, Majo, sa tvojom omiljenom temom ili sa onim omiljenim napadima na fondašku umetnost. Ali pre toga, naravno, moram oboje da vas korumpiram upravo fondaškom umetnošću, mojih ruku delo. Zove se Ilustrovani vodič kroz korupciju za početnike. Vas dvoje ste u korupciji, verovatno početnici, posle ovoga nećete biti. To je inače... morat ću kasnije da potpišem. Pa, to je edicija štampana u 50 primjeraka. Međutim, pošto vodim računa koga sam sve korumpirao, a izgubio sam papir sa evidencijom negde, mislim da su posljednji bili Pavle Ćosić i Aleksandar Vasiljević. I njih ću da zovem da ih pitam koja je njihova bila, koja je njihov otisak bio. Inače, litografija u pitanju. Pa svaka čast, ovo je baš fino. Inače, moram da se zahvalim Fondu za otvoreno društvo za za to što su nam omogućili da štampamo ovaj vodič i uopšte da nam omoguće da napravimo sajt koji se zove Muzej korupcije, odnosno Museum of Corruption.net. Dakle, ti si nas jednom nazvala dobrim fondašima. Pa da, tu postoji ta razlika. Nekako su mi dobri fondaši primer da ne mora baš da bude tako. Mislim, nisi jedini, znam još ljudi koji prosto koristite novce iz fondova i rade neke konstruktivne stvari koje su dobre i korisne i koje nemaju mnogo veze sa ovim eksplicitnim političkim pitanjima čišćenja dvorišta, Kosova, Srebrenice i ostalo. Mislim da su tu postoje mogućnosti da ti prosto ne baviš se tom real politikom koja negde na neki način može da se zloupotrebi u toj visokoj politici, geopolitici i ostalim stvarima. Meni to, u principu, to mi smeta, a ne kad neko, mislim, pravi muzej korupcije koje je nešto korisno, svakako da se istražuju korupcije na raznim nivoima. I s druge strane, ti si ipak čovjek koji je mene pozvao da gostujem, pošto mnogo ljudi sa mnom uopšte neće da komunicira. Mislim, smatraju da ja ne treba ni da govorim. E sad, to su možda neki ljudi, fondaši, koji jednostavno smatraju da neka mišljenja ne trebaju da postoje, da treba da se ukinu ili da se zabrane. Ja ne mislim tako. Ja ne mislim da njihova mišljenja treba da se zabrane. Mislim da jednostavno neki ljudi imaju, po meni, previše prostora u javnosti bez svesti i odgovornosti šta
njihovo delovanje i njihov govor znači, ono što oni pričaju. A sad da. Možda sam sad otišla, skrenula sa teme umetnosti i ostalo, ali kažem, prosto nisu svi tu i ja mislim da se ti ne prepoznaješ u mojoj kritici kad ja kritikujem nešto konkretno. Mislim, prilično su to konkretne stvari koje ja kritikujem. Ne prepoznajem se u kritici, mislim, ja se uglavnom ni u čemu ne prepoznajem, ali ne zato što ne želim da se prepoznam ili tako dalje. Mislim da moram sada recimo da te upozorim na to da nije svako traženje para od fondova beskrupulozno, koruptivno i tako dalje, da to nije samo po sebi nešto loše, jer iza svega toga, iza na kraju krajeva svakog granta koji bilo koja organizacija dobije, možda ne baš bilo koja, stoji užasno veliki rad. Mislim, znam to po sebi, na kraju kao i po samom Zmucu, koji konkuriše na razne raspise, konkurse i tako dalje, i nekad smo uspešni, nekad nismo. Uglavnom, iza toga stoji rad koji je nevidljiv, koji donosi jako malo nekog zadovoljstva, koji je samo krajnje licemerno se može nazvati kreativnim. Ja se barem pokušavam da smestim u te okvire kreativnog pisanja zahteva za dodelu granta ili projekata ili šta god. I nakon sveg tog jednog užasno teškog rada koji moram priznati, pošto se bavim i umetnošću pored pisanja projekata, koji je u stvari neuporedivo teži od bavljenja umetnošću, da. Zašto dobijem kritike, zašto ti pišeš projekte, zašto se ne baviš samo umetnošću, zašto ne radiš to i tako i tako dalje. Moram da kažem da kod nas ne postoje uslovi da se ja kao umetnik bavim svojom umetnošću, zato što toga jednostavno ne mogu da živim, nego ne mogu ništa s tim da uradim. Mogu da samo gomilam bespotrebno neke, nazovi, radove i da prljam prostor njima i da ni na kakvu komunikaciju sa takozvanom publikom nemam. I u stvari mi se čini da je to mnogo gora stvar što bih sebi dopustio da se time bavim, nego da se bavim pisanjem projektima. Sad ćemo nekog drugog da objasnim, padaš. Tako da ne bih... Ja sam to i rekla. Da. Mislim, to i mislim, zato i kažem. Znači, nisam nikada videla da ti radiš nešto što je... što su neke teme koje taj prostor fondaškog finansiranja na neki način nameće. Korupcija je upravo ta tema. Mislim, to je ogromna tema za koju se izdvajaju ogromne pare. Neverovatne. I sad mi kao umetnička organizacija, da bismo došli do para za preživljavanje kao organizacije, reagujemo na tu temu, ali kroz umetnost. Pravljenjem Muzeja korupcije, koji je u suštini jedan umetnički projekat. Jasno, da. Da, ali eto, ja bih samo pitala, na primer, tebe, da ne zamenim ovde uloge sad, da ja tebi postavljam pitanje. A mogu ti postavljam? Naravno, mislim, da li ovo je razgovor. Da li tebe uslovljava to finansiranje? Da li ti to doživljavaš kao neko ograničenje ili unutar prostora koji ti se nudi ti tu sagledavaš mogućnosti i radiš? Znači, da li ti je to neko ograničenje? Apsolutno. Jeste. Ne možeš izvan tog rama koji je nametnut raspisom, koji kaže nas se zanima to i to. Da. Ti ne možeš da ideš mimo toga. Možeš da se u okviru toga poigravaš,
Što je poželjno sa strane donatora, jer onda oni dobiju kvalitetnije predloge i oni svojim donatorima predlažu, vidite kako su naši grantees, duhoviti, kreativni, fenomenalni, oni tako utiču na javnost, to je prosto divno. Dajte nam još para. Ja to kapiram i kapiram da isto tako ko što je, ne znam, nekad bilo crkveno slikarstvo, tako, ti imaš neke okvire pa ti u tim okvirima se izražavaš i tu je bilo svega i svačega, to već znamo da čitamo i da gledamo, da nalazimo te neke neverovatne stvari koje su potpuno ono, neka sloboda u tim okvirima. Tako isto i to. Mislim, meni je, na primjer, bilo baš zanimljivo Netflix kad sam krenula da gledam, kad sam videla koje je to đubre, u stvari, neverovatno. To je 95% nepotrebnih, politički korektnih filmova, prepunih, ono, sve sad, gender, ovo, ono, sve te nove stvari koje moraju se implementiraju tu kulturu. I kao, jo Bože, ovo ne mogu da gledam. I onda smo počeli da tražimo filmove koji u okviru toga prave neki, onako, nekako ruše to na jedan potpuno novi način. Ti moraš da funkcioniš u okvirima toga sad u Hollywoodu i na zapadu, u toj filmskoj industriji. Jednostavno ti moraš da, kao, da bude, ne znam, neki migrant, Meksikanac, da postoji gej par, da postoji ovo. I sad unutar toga nalaze ljudi način da se nekako izraze. To je naporno gledati u sve te ta pravila, ali postoje tako neki film. Bio mi je ta, u stvari, serija, kako se zove, Ponoćna misa. To je jako zanimljiva serija koja je uspela da, vidi se da je tu reditelj pokušao da nešto onako napravi u tim nekim pravilima koje su nametnuta. I tako da ja mislim da i u toj fondaškoj, kažem, od početka ja to znam. Jer sam ono 2000. godine kad se već ono, posve ovo počelo da dešava, kad su ti fondovi došli, već se onako bili baš se, ono, dosta toga bilo ovde. Ja sam isto to kao krenula i na tu stranu. Mislim, ja sam morala se zaposliti, mene su roditelji, ono, završila si fakultet, aj sad idi radi, ne mislim, ako hoćeš da živiš od nečega, idi radi, nećemo više mi da te hranimo svašta. Mislim, tako, ono, ja sam iz radničke porodice, ono, dosta su rintali, dizali kredite da bi se ja školovala. I ja sam i počela da radim, a i kao sve mi je to bilo novo, u principu ja i pripadam, moja umetnost negde, ja to i govorim, mene samo fondaši vole, mislim, u principu me vrednuju, me pozivaju da gostujem negde, da izlažem negde, da na razgovor, eto, A i negde sam ja po nekoj svojoj estetici bila njima, ne svima, naravno, onoj tvrdoj strani nikada, ali to je nekoj mekšoj građanskoj strani, ne znam, kulturnom centru, recimo sam prilično rano tamo napravila izložbu, Dom omladine isto, mislim, to su bila neka mesta koje su to bila, tako ta moderna kolonijalna kultura, ali nisu imali taj tvrdi kurs, to nešto što je bilo u muzeju ili, ne znam, oktobarski salon. Mada sam i na oktobarskom 2003. 2004. učestvovala. Tako da mene ta scena negde, kad je ta scena bila najjača kod nas, prihvatila. Ja sam izlagala aktivno. Ja kritikujem sve to zbog sebe, ja kritikujem sebe, pre svega sebe hoću prevaziđem, mislim, nikad nisam koristila novce niti bilo šta, samo sam ono krenula da vidim šta je to, kad sam shvatila da je to neko prilično onako nametnuta neka, ja to ne volim, to ne mogu da radim, bez obzira što sam se ja tematski bavila stvarima, pa me profemina pozvala da pa stavili me u časopis feministički ili ne znam, ja sam na sve to gledala onako kao dobro, evo vam, ali nikad nisam ušla sad u fondašku umetnost, to me odbilo jer sam shvatila da je to strašno kontrolisano, usmereno. A opet s druge strane, posle sam i kroz rad mnogih umetnika videla da prosto postoji mogućnost da ti unutar toga ne radiš takve stvari koje su
koje po meni nekako nas diskredituju, podržavaju tu neku nekih te geopolitičke interese ovde kod nas i uopšte politiku, visoku politiku. To meni najviše smeta, mislim, i to što jednostavno ja sam onako patriota sam, mislim da ne treba prelaziti neke granice, neke stvari ne treba da se rade, niko i drugi ne radi, samo se od nas očekuje, tako da mi to smeta. U stvari ti smeta taj naš neokolonija, naš, ne naš, nego naša situacija neokolonijalna, pa, naša pozicija jest. Kolonije u odnosu kolonije. Na... Jeste. I ona je, je jako izražena u kulturi. Najizraženija u kulturi. Pa zato što je to prvo što treba satrti. To mi je jasno. Da. Ali sad bih, mislim, moram da pomislim na to da u stvari je teško izmaći zamci, odnosno da je nemoguće de facto ne biti kolonija. Nečija. To mi je jasno. Mislim, ne nama. Da je jasno. Malim zemljama pogotovo. Ne samo malim zemljama. Sad konkretno mislim na London, koji je super kolonijalna sila, koji su izmislili kolonije. Dakle, Great Britain, ono kao... Pa su oni isto postali u stvari robovi sopstvene priče, sopstvenog... diskursa. Pa dobro, ne razumem. Pa jest. Ako govorimo sad o situaciji gde postoji ta čuvena četvrta plinta na Trafalgar Square-u, koja sad treba da predstavlja kvintesenciju savremene ili percepcije savremene umetnosti kroz neku subverziju i tako dalje, šta se tu prikazuje? U posljednjem, sad što treba da se, sad je trenutno, skulptura koja predstavlja sladoled sa trešnjom i nekom muvom koja leti kao dron koji snimi sve to. Ima plaketa sa Brajevom azbuhom i sve to divno i sve to dobrohotno i sve to kao kritika savremenog kapitalizma. Mm-hmm. Pa ništa lepše za savremeni kapitalizam i kolonializam nego kritika tog istog. Ta u stvari komodifikacija subverzije je fantastična. Pa da. I sledeće što ulazi u raspravu o tome šta će biti narednih godinu dana na četvrtoj plinti je isto nešto što treba tako da bude subverzivno. Naprimer, jedno od tih 7 ili 8 skulptura u javnom prostoru treba bude recimo 180 odlivaka lica transgender osoba koje su ujedno i prostitutke, prostitutani, ne znam. I sad, šta je tu subverzivno? Šta je tu... Da li uopšte nešto mora da bude subverzivno da bi bilo prihvaćeno kao savremena umetnost? Čini mi se da si ti jednom rekla da bi u stvari najsubverzivnije sad bilo raditi zanatski perfektno Šiškinov pejzaž. Jeste. Apsolutno ću se s tim složiti. To je uraditi nešto danas što vredi. Što jasno komunicira u stvari na koji god način. Nije, mislim, uz sav rizik da ću da ispadnem prostak. Ali dakle, nešto što je dobro napravljeno, na to ljudi reaguju. To su stvari koje su bitne za javni prostor. Kritičar tog nekog, ne znam, Boris kako se zove čovjek, koji kritikuje sad ceo taj princip londonskog četvrte plinte, kaže da bi u stvari tu najbolje leglo nešto što bi odgovaralo epohi admirala Nelsona, jer je tu njegov taj stub. Da bi to bilo jednak, u stvari, najbolje i najrevolucionarnije bi bilo napraviti bronzu koja je dobro napravljena. Spomenik nekom admiralu koji vremenu odgovara i admiralu Nelsonu. Nećemo razgovarati o vojnim činovima. Nećemo. Okay, da. Ni o vojnicima nije bitno. Nego je taj moment kad u stvari i zašto je i da li je bitno
biti subverzivan, to je sad jedno pitanje. Ko definiše tu subverzivnost? Ko uopšte kvalifikuje umetnike za to šta su, ko ih naziva, kako god ih naziva? I, ne znam, ne moram više pitati. Dobro, razumela sam. Da, jeste, meni to me strašno nervira, to insistiranje na subverzivno. Je baš ono što si mi posao, koja je to plinta bila prošle godine? Ili da, kore? Da, da. E, ona, na primjer, ona džinovska zelena plastična koka, mislim, kokoška peto, šta je, ili ne znam, to su sve neke megalomanski plastični radovi koji su jako, koji se percipiraju jako kratko, ti tu vidiš što je... Mislim, sam problem je što se konceptualna umetnost svela na nameru. I tu sad ta namera je progutala ovaj proces, tu nema više procesa. To su idejice koje napravi neka radionica, sad su oni njemu izlili ogromnu, možda i odštampali tu ogromnu džinovsku kokošku, koju sad ajde da vidimo sa te ekološke strane, šta ćeš s tom kokoškom, mislim. Stvarno, zauzima jako puno prostora, to je jedan materijal koji je, mislim, strašno prlja tu prirodu i ostalo. I on se tako, kao ti vidiš tu koku, ok, vidiš i prođeš i ništa, ne treba ti više u životu da se prisetiš toga, mislim. Ne znam, i on, Hans Hake, ono, meni zanimljivo sa taj skelet konjanika, super, mislim. I to oni u principu ništa ne rade, to im rade neki radnici, pravi radnici, pravi proletarijat u kulturi, to su oni zanatlije koji dolaze iz Rusije, iz naših krajeva, mi čak i kod nas se gubi taj zanat, taj neka klasično obrazovanje na akademiji koji nije bez veze, koja mislim da ima taj proces rada, to je najvažnije. To je mnogo važno. To što je konceptualna umetnost onako to obrisala, odnosno pružila mogućnost da to ne postoji. Ne kažem da ja ne mogu bez koncepta. Ja sam koncept, kako se mislio iz deda, akademac, on, akademizam, konceptualni akademizam. Znači ja bez toga nemam, to je deo mog rada. Ja to pa dobro, ne može, mislim, ako nema koncepta, nema rada. Nema, sve je to okej, okay, ali uopšte je ta neka, u stvari to je ta neoliberalni u Londonu kad je krenuo sa ovim umetnicima, Jeff Koons i ostalo, to su te fabrike, radionice gde se izvode, gde ti ljudi koji znaju da vajaju, izvode radove, ti sediš i smišljaš neke forice i to je ta umetnost koja zaista ne traži ništa kao subverzivno. Šta je to? Mislim, transgender više nije uopšte subverzivna stvar, to mislim, to je i ovaj, kako se zove, što drži Pink kod nas, Bože, Mitrović je. On je to, kod nas su implementi. Moja mama priča na najozbiljnijim, moja mama koja niti je obrazovana žena, koja je domaćica, ona, koja priča o tim lezbijkama kao da su, vidiš kako se one vole, super. Mislim, sve je to prihvaćeno, stvarno je prihvaćeno u svim slojevima društva. Ovaj, kod nas to čak, mi smo, čak i te gejeve smo imali u selu, mislim, to je samo bio jedan drugačiji, jedan malo tradicionalniji način života i to se... Intima se održala intimno, to je samo bila ta razlika, tu nikad nije bio neki problem. I ovaj, i to mi što to kao uvodimo te neke na zapadu, te probleme koji su u Engleskoj jesu problemi, oni zaista su do 50 neke su davali ovaj, oni injekcije, hapsili homoseksualce i oni su po zatvorima umirali od depresije, ono 90% njih je umiralo od tih injekcija koje su ih, nema pojma. Da, kojima su ih lečili. Kojima su ih lečili, mislim, oni zaista imaju razlog da tamo im to nešto bude, više i ne, već je i prošlo, stvarno, to su već decenije, pa dobro, te su verzije na tu temu. I ovaj, ali kod nas to nema smisla, zaista nema smisla. I tako ti neki uvedzeni kod nas, neke te priče, neke stvari koje ove se ovde tematizuju su po meni besmislene. Ili ne treba, možda i treba da se tematizuju, ali ne na takav način, to stvarno je kod nas smešno. Tako da, kažem, zaista žene... Milka, komšinica mamina i mama pričaju tim lezbijkama, trans, po realitima što gostuju. Sasvim normalno, to ništa nije kod nas kao da nije
čak i po meni neukusno, strahovito neukusno. To, da, ja sam recimo bila u prilici prvi put stvarno u školi i kod mene ima toga normalno. Ima svega, to mislim, kod mene pričaju na engleskom, ono, djaci. Oni su baš onako kolonijalni, prozapadni, moja škola je vrlo specifična. Ja sa tim živim već dugo, zim za takvim stvarima, ali sam bila prinuđena u jednom trenutku, sad dok je ova korona, pa kad su se vratili u školu, bili su onako prepuni ono, želje da se druže i onda su mi onako glasno na času dok crtaju pričali o tim stvarima. Ja sam ih zamolila da kao, deco, to je stvarno ono, pukla sam, kao ljudi, to je intimna stvar, stvarno, mislim, ja sam malo starija, imajte razumevanja, malo sam onako tradicionalnija i te stvari su intimne, mislim, to mi najviše smeta što je ta, eto, i ta savremena umjetnost je poslužila da ta intima tako izađe. I zar ne, zar nije savremena umjetnost bila uvek prva koja je započela sve te stvari koje su sad implementirane? Ja sam to jednom, to su mi zamerili neki fondaši, kad sam rekla, sad Mitrović da vam se zahvali, vi ste implementirali ste te stvari na koje on sad zarađuje novce. I uopšte i seksualnost tu razotkrivenu, javnu, i homoseksualizam, i trans, i ostalo, sve te stvari, to se sad, na tome se sad zarađuju novci. Sad, umetnost ne zarađuje više pare. Ona je samo poslužila da to uđe u javnost. I da Mitrović i razni ti, u stvari, kapitalisti to eksploatišu. Da. Ako sam ja, ne znam, možda nisam u pravu. Ali... Ja ne mogu da kažem ni da nisi, ni da jesi. Ni, mislim, nego možda bi Dragan Radović mogao da... Ne razumem ništa, ali mislim da si u pravu. Možda bismo mogli sad jedan muzički intermec. Da. Deniću, vajare, glasamo za tebe, budi nam predsednik države. Oj, Deniću, vajare, hvala ti narode, što glasaš za mene, ali veće su moje ambicije od te vaše države. Ujedinjene nacije, to je mesto za mene, jer ja sam megacar, ja sam sa neba dar, cela planeta će glasati da ja budem njen vladar. Eto, to je prva kraza. Idem popušiti malo. Hvala, Čiča. Samo pričajte vi. Čujem ja odavde. Da, čuješ i kroz zid. Samo povuci zavesu pa ćeš naići. Evo, moj život je proložen je kroz zid. Pa znamo. I pećinsko slikarstvo postoji. Samo što nisu toliko jasno vidljivi i reklamirani. Jeste, pa to je stvar. Pričajte malo o tome. Ne, mislim da je posle ove pauze koja je... Posle pauze? Da vidimo, na primjer, šta je sa pravom umetnošću, ali postoji. Vi ste uglavnom pričali o anti nekoj negativnoj strani. Yes. A ko je, mislim, kako bi sad, ajde, da ne, mislim, na kraju krajeva tema jeste korupcija savremena umetnosti. Tu je nekorumpirani koji rade svoje, neće da se upuštaju, neće da budu ni slavni, ni pozitivni, nego rade svoje. Dosta im je to malo publike što imaju, eto. To je dobro, to znamo o kome govoriš. A da li... Ja sam samo jedan od mnogi. Da. Ti si samo jedan od onih sa gitarom. Nisam ja jedini, pa da. Da. Pa ne, naravno da nisi jedini. Ja nemam veze sa ovim što o čemu mi priješ, te korupcije, ti fondovi i to. Yes. Nemam tri blage veze, ja bavim se time i lepo mi je. Ne baviš se fondovima, baviš se umetnošću. Ne bavim se fondovima, ali se bavim umetnošću. Nekom slikarstvom, nekim svojim, naivnim. Postoje takvi ljudi, nešto ne brinete. Ne brinemo mi za takve ljude, nego brinemo kako da njih pokvarimo. Pa to, pomoću para. To je pomoću para. Uglavnom, svi maštaju o tome, čak i ovi koji se ne vide mnogo. Oni maštaju da se nekad probiju, da budu poznati i slavni i da zarade pare. Ili bar slavu i priznanje. Ali je vrlo bitno na koji način. Pa na svoj način, ne guraju se. Pa to. Ne guraju se, nego idu snagom umetnosti onim što prave.
A ne preko nekih tamo laži i poznanstava i korupcije i što im roditelji plate da budu negde viđeni i tako dalje, ulaganjem novca u to. A da li je loše kad ti roditelji plate da mislim, pa, da li znaš to... Znaš, ako je umetnost, ako je proizvod loš, onda je loše sve. Onda ništa drugo ne vredi. Ovo o čemu ste vi pričali, to u Londonu i po tim trgovima i dobre skulpture ima. Ja sam vidio i dobre, zanimljive. Naprimjer, meni se sviđa onaj dečko sa konjićem, onim što... Kako se to zove? Ne znam. Znaš, na konju. Da. To mi se dopalo, to mi je simpatično i to bi volao da vidim ponovo. Ovo ostalo ne bi volao da vidim ponovo. Dosta mi je što kaže Maja jednom da vidim i ćao. Znaš. Ali to ne ostavlja nikak... Mislim... Spomenička umetnost isto ima vrednosti neke i to. I poželiš da vidiš ponovo i sećaš se, kad je vidiš jednom ti se sećaš, nekad i sanjaš to. Ureže ti se u sećanje, ono što je dobro to se ureže, ono što ne volja to prođe, makar zaradilo i milione ono. Ona banana zalepena na platnu, to se pamti, ali to je bezvredno, tome se ljudi smeju. Sad neko njemu može zavidi samo zato što je uzeo pare, ništa drugo. Pa pomenuo si spomeničku umetnost, mislim... Tebe to zanima kao vajara? Mene to zanima kao vajara, zato što ne nalazim trenutno nigde nikakvu dobru spomeničku umetnost. Mislim da sve, uglavnom svedeno na neki 3D print, malo makete. Stvari sve deluju kao, sve mi deluju kao ili makete izvađene iz kompjutera putem manipulacije nekim 3D programom. Video sam da je to recimo u Rusiji, u Ukrajini, jako prisutno na gomili gradskih trgova. Dobro odlivene bronze. Siguran da je to, pošto oni stvarno imaju jako tu klasičnu školu. Oni siguran su majstori. Ovo se vidi. Ovo se vidi da je loša skulptura. Odlično urađen kompjuterski odlivak. I ne deluje, loša skulptura, jednostavno ne deluje skulpturalno. Da. Nema monumentalnost. Monumentalnost je piči nešto što izvire iz glave. To je... Baš bih voljela da vidim to. Što Rusi stvarno imaju majstore. Oni to neguju. To je jako meni je jako smeta i baš mi je krivo što mi ne učimo u našim školama. Rusku umetnost, nama je potpuno prozapadno obrazovanje i na fakultetu. Ali nije tako znaš... bilo. Mislim, dok sam ja studirao sa tim lošim profesorima na Likovnoj akademiji, još uvijek je postojala neka u tragu, makar... prisutnost tog sovjetskog sistema. Posle već nije bilo. Ja sam studirao početkom 90-ih. Posle sam otišao u Cape Town. Tamo sam, dakle, potpuno zapadno užljebljeno i ja sam tu u stvari napisao kako pišem projekt. Naučio. Jer pre svakog izvođenja rada napišeš projekat, budžetiraš ga, pošto plaćaš to. Mora sve vrlo precizno da bude. Ali nismo u stvari o tome razgovarali, nego o tom... O klasičnom i o Rusiji koja... Ja sad otkrivam ruske umetnike, meni je to fenomen. To su takvi majstori, to su takve... To je takva avangarda, pa mi ništa ne znamo o tome. To je kod nas potpuno... To je kod nas samo segment jedan koji je politizovan. Mi to učimo. Mi nemamo veze s pojma, nemamo. A nemamo dobro, sa hrišćanskom avangardom. Da. Sa avangardom koje je pravoslavno. To je ludilo šta tu ima, šta se tu dešavalo i kakvi su to umetnici. To je... Ne može se da se poredi. Ja sam potpuno sad... Mislim, otkrivam tek. Nemam ja sam šta... Učila sam što su mi rekli da učim. Sad učim sama, pa zato zato ću nešto i naučiti. Pa jesu. Ali mislim da je neophodno proputovati to i videti u stvari da... Kako ne? Da, to je isto. Ne znam, meni to bilo šokantno, to otkriće da u kulturi koja ima jaku tradiciju, da postoji u stvari ta ekonomski isplativa, kad govorim ekonomski, mislim na ekonomiju vremena koja ti je neophodna da bi neko monumentalno delo napravio, da bi napravio spomenik. Lako ga je smestiti u 3D prostor i da u nekom 3D maksu ili u bilo kom
programu arhitektonskom implementiraš 3D skulpturu i da je odliješ u bilo kojoj veličini i da završiš posao. Meni to bez veze. Pa jeste, ali je to ono što se dešava. Mislim, možda će u narednih 100 godina se u stvari kroz proces obrazovanja nas umetnika i taj jezik naučiti. Za sad je ovo sve onako, ne znam, rudimentarno je na jedan nenaivan način, nažalost, nego i nije tu nekako ostaje hladno. Nema kontakta. Pa zato što je toliko udaljeno od čoveka, od čulnog, od dodira. Zato i ja mislim da šta fali, šta je problem od te konceptualne umetnosti, zato što se izgubio proces. Da. To je proces, stvaralački proces, slikanje, ono što Čiča radi, što ja radim ili ti kad vajaš. Znači, to je jedan potpuno drugačiji proces mišljenja. Znači, ona ideja koju ja imam na početku i ono što je na kraju rezultat, to veze nema. Zato što me procesu, zato što tu ulaze razne stvari, padaju mi na pamet. Ja bez procesa, to nije umetnost. Znači, ono što mi prvo padne na pamet i ono što je na kraju, to nije to. Jednostavno nema gomilu sadržaja koje uđu kroz proces. Da, tu me pominješ proces. Znam da smo pre 10-11 godina radili rezidenciju u selu Karavukovo. Gošća nam je bila TKV, koja je upravo pričao o važnosti procesa. Ona se bavi... Koji ona proces ima? Ona ima proces jurenja, bežanja, trčanja. Žvrljanja i tako, traženja mesta za lokaciju i tako, dakle, njeni proces drugačiji od ovog procesa koji o kome mi sada govorimo, ali, dakle, i takva ulična umetnost nije lišena procesa mentalnog. Nije, jasno mi je to, postoje razni procesi, pogotovo postkonceptualnoj umetnosti, ali ja pričam o stvaralačkom procesu, onda devojka na Photoshopu napravi šablone i ona nema veze sa, ona ne zna crta, nego ona to ima osjećaj, naravno, ni ne mogu da kažem, ona stvarno ima osjećaj neki, ona je talentovana, ona je to razvijala, niti ona zna da složite boje, fino napravite šablone, svede ono na stilizuje, je li tako? I Zato što je rasla u grafičarskoj radionici. E, vidiš. Njoj su roditelji sito štampari. Eto, vidiš, zanimljivo. Mislim, grafičari su. Zato, to meni je sve to da. Jako lepo, estetski, lepo je, onako dekorativno, da? Ona što... Nemam pojma. One šarene slike. Sve to strava. Ali eto, meni je, na primjer, i ova umetnost, ovo što smo pričali o Londonu, i ta, meni je to, nije mi umetno, to je kao neki dizajn. To mi je onako, vrlo kratkog... kratke trajne vrednosti, malo nije mi vredno, nema mi to... Ne komunicira. Pa ono komunicira na prvu loptu, će svi da prođu i kažu ja vidi super, da odu kući da im više nikad to ne padne na pamet. Znači to nije stvar, dobro, to jeste ulična umetnost, ovo jeste neka instalacija skulptura na javnom mestu, ali to nije to. To nije ona umetnost koja će da te, mislim, onako katarzu neku, da mislim da te kao vraća i da ti se desi nešto. I da, ja Čičine slike svaki put kad ih gledam, ja vidim nešto novo. Da, mislim, ja svaki put vidim neko i neki sadržaj i neka značenja i neka... Znači, to su slojevi nekog značenja koje proističu iz procesa, iz toga što on sedi i slika. To je čitavo to ludilo, mislim, to vreme i sve, ono sve što se dešava u tom vremenu se nalazi u tim slikama. To se sigurno nalazi. A kakav je, šta se nalazi u toj džinovskoj kokoški, mislim, nema ništa jer je on to, ja ću sad smislim ovu zelenu džinovsku kokošku, evo ti, ajde vi mi to uradite. Da, ta zelena džinovska kokoška je možda u stvari trojanska kokoška, pa krije u sebi nešto što mi ne znamo. Da, dobro, može, mislim, kapiram, ali nije eto to, pa ne znam, sve jedno, bilo što od ovih. Mislim da, recimo, kad pominjemo javni prostor i uopšte tu komunikaciju, da ne možemo da prenebregnemo u stvari da Čiča duguje za svoj sad već zaboravljeni planetarni, nije planetarni, beogradski uspeh,
upravo marketinškoj agenciji Alma Quattro, koja je otkupila prava za korišćenje njegovih natpisa i Čiča je u stvari se proslavio delom zahvaljujući svom literarnom talentu, uvezanim sa talentom za slikarstvo, ali i zahvaljujući upravo tom marketinškom pristupu. Odjednom je Čiča bio sve prisutan u Beogradu. Čiča, kako se to desilo? Zato što sam ja bio pre Alma Quattro najčitaniji pisac. Mnogo puta sam čuo da sam dužan nekom zbog promocija nekih, šta znam. A ja sam promovisan jedno 10 puta do sada. I takvih faca ima koliko hoćeš koje sebe ono svrstavaju u te koji su me kao probili i da ja bez njih ne bi bio ništa i šta znam. I nisam ja ni prodao to Alma Quattro, nego sam jednostavno potpisao onako zato što su mi oni uradili tu reklamu. Niti su zvani, niti su zamoljeni zbog toga. Jednostavno treba imati dobar proizvod i onda će se skupi sve. Yes. Pa ko, ne možeš... ko ima talent ima sve. A umetnost to je nešto što izbija iz naroda. Isto kao i poezija i književnost, usmena, pismena, bilo kakva, tako isto i slikarstvo i muzika, i narodne igre, i narodne nošnje, i šare, i dizajn. Sve to izbija u stvari iz naroda. Samo što se eto nađe neko tu da to koristi, da to reklamira, da uzme neku kintu i tako dalje. Ali ja mislim da je kad imaš talenta, onda imaš sve. U stvari, i to ti je već plata. Jedna vrsta plata. A kad možeš to da stvaraš i da se baviš time, to je već ono, to je već uspjeh. A sad kinta za kojom jure fondaši i tako dalje, koji kukaju da ne mogu živjeti od toga i šta ja znam, šta im ja mogu, što se bave time. Naprimjer, izabereš da budeš stolar u životu ili taksista i šta ja znam, i onda ti ne ide dobro, ne radiš to dobro, i onda kukaš državi i fondovima kako ne možeš od toga, živiš, tražiš pomoć, kukaš nešto, ovo. Nema toga. On nije spreman na siromaštvo i skromnost i posvećenost tome, on ne treba i da se bavi time. Dobro, i to je tačno. Ali neko mora, zato što ima taj poriv, odnosno podsticaj od ko zna od koga. To ti si ateista, a mi verujemo da to dolazi spolja. Spolja dolazi neki podsticaj ili duboko iznutra iz čoveka, ali opet što je došlo spolja. I tako dalje, ne znam ja. Uglavnom, neko mora se baviti time. Pa ima para, nema para. Ne mora živjeti od toga. Može se baviti time i da voli to. To je već velika stvar. Ja sam saglasna. Potpuno. Hvala vam. Ste još nešto otpio? Možete. Pa još jednu pesmu. Da. Pa zato sam ja ovdje, pre svega, odnosno na drugom mestu. Prvo sam da bi bio njoj telohranitelj, da padim šta priča. A drugo, da je ne bi neko napao i to treće, da otpevam nešto. Znači, ovo je o manijaku onom pesme. Ide ovako. I se snima. Udrijače, manijače, ubio te grom. Pratio si mnoge žene u životu svom. Jednom su te uhapsili, tukli su te tad. Nisu znali policajci da si ludi mlad. Da si ludi mlad. Manijak si ti. Ideš gradom, gledaš žene, manijak si ti, dok ne naletiš na mene, manijak si ti. Bićeš slomljeni ili polomljeni. Rekla mi je cvrc Milojka sad pre neki dan, da je tebe ugledala kako stojiš sam. Lice ti se oznojilo, oči zasjale, komšinice, prolaznice su te palile, su te ložile. Izgorećeš ti u toj vatri svoga lica, pregorećeš, znaj, kao turska sjelica, izgorećeš, znaj, to će biti kraj, pa kao i raj. Gotovo. Aplauz. Bravo. Ja volim ovaj svet, jako je kvar. Ja isto.
Podcast Muzeja korupcije u produkciji Zemunskog malog umetničkog centra podržava Savezno ministarstvo inostranih poslova Nemačke, Goethe institut i ostali partneri kroz Međunarodni fond za pomoć organizacijama u kulturi i obrazovanju za 2021. godinu.